Dobrodošli na kanal Glasa javnosti. Danas razgovaramo sa Vanjem Bulićem, poznatim novinarem, TV voditeljem, piscem. Roditeljem, odbojkašem. Preferansistom. Ne, ovo roditelje je najvažnije, veruj mi. Dobro. Znaš kako, kad su moji klinci i blizanci bili u školi, znači onda su imali ono, znači, pismeni zadaci, pa jedan da piše jednom od svojih roditelja. Dobro. Jedan je pisao mami, jedan od tati. Ovo što je pisao tati, napisao moj tata je novinar, voditelj i roditelj. To je ono najlepše što mogu da kaže. Baš je ovo najvažnije stvar koja treća. 3.500 emisije, ispravio, jesi imao stari podatak, 3.500 emisije jednočasovne su snimili. Čoveče, kad to stane? E, to su nedeljne, ali tako? To je 3.500 Pa nedeljne. Dobro, sad jedno radimo posle ručka tri put nedeljno, ali to je posljednje 4 godine, nekad se uhvate i 4 emisije nedeljno, ali ima se 950 samo bisera, imamo oko 700 zajedno Zamova i Europinkova, onda imao sam ja na Sat televiziji, tamo si ti bio sa mnom u Požarevcu, tamo sam 14 godina radio nedeljno emisiju, tamo imam, znači, sigurno isto oko 600. Ja sam kod tebe gostao, malo pre su brojili, u 7 različitih emisija. Pa znaš šta, to ti je retkost da novinari dolaze kod novinara, ti sam znaš. Da, to smo pričali, naravno. Meni je baš ono super zadovoljstvo da ti vratim jednom bar. Znaš, ako si uspešan novinar, to ti teško kolegi ovaj popust. Pa to ti se ne oprosti. U stvari, ne toliko uspešnost koliko više talenta, znaš. Da. Da. Ako si uspešan novinar i novinar si, samo da pričamo kao kolege novinari. Da. Čim uđeš da on radi scenariju, pa vidi ga sad počeo TV seriju, pa šta se on tu puvodao? Oko 20 knjiga si uradio, je li tako? Rekao si mi 13 romana. 13 romana. Poslednji je Savin osvetnik. Savin osvetnik, da. To ti zašao baš u koroni, da. Pa u koroni sam ga pisao, znaš što je nevjerojatno, sam otišao na Zlatibor, pobegao sam u ovoj frci koja je bila i ispostavilo se nešto što mi je trebalo još 3 meseca da bih završio knjigu. Završio sam za nepulje 3 nedelje, znači kad si izdvojen, kad ti niko ne smeta i kad ceo dan možda posvetiš sebi, ili obično ako ucaću 8, poću da kucam recimo do 2. Ma Andrek, ono već od 10. Da, nije tajna, reci, kako izgleda taj tvoj radni, ali spisateljski dan? A ja svaki dan... Koji je to ritual? Radiš prepodne, ima ko radi samo prepodne, je li tako? Radim, ja se budim oko 7:30, 8:00, znači i sledeća 4,5 sata sam na kompjuteru. To je sasvim dovoljno, možda nekad uveče ako nema ništa da se gleda, pogledam ono što sam napisao, šta sam napisao uvijek. A prepodne, to je taj najplodniji deo, 4,5 sata. Dobro, imam sreću, ja pišem brzo, znaš, brzo i lako, nije sad onda se hvalim, nego zaista... E, pišeš u dahu, pa onda u dahu, pa to posle slažeš. Ne, odjednom, ja ne mogu nikada počnem ništa, ni knjigu. Ali koncept na papiru? Ne, u glavi. Pazi, dobro, knjiga je koncept, ti prema da počne da daješ knjigu, ti pišeš, najvažnije je da znaš početak i kraj, kao u svakom tekstu. Da. I onda se ono se puni između, a kada je reč o knjizi, onda praviš kako knjiga treba normalno da raste, na kom sledeće, gde će ti biti sledeći pik, što bi rekli, da kupiš, da ovaj ne bace knjigu, znaš, da kada vidi ovo, pa onda malo se spušta pa pik, pa onda imaš veliki pik negde na polovini ili kad pređe, da ga držiš do kraja. A sad to balansiraš dok pišeš, ali zaista bez početka i kraja ne moraš, pa ni tekst nijedan. Da, naravno. Ja sam već u fazi, prvo naslov stavim. Ako mi se dopade naslov, lako ću biti. Ja ne razmišljam o naslovu odmah. A to na kraju, da. Jer ja sam završao neki metod 1991. godine, kada je bilo ono gadno vreme, vratio sam se iz Vukovara. Kaže mi supruga, šrgućeš zubima u snu, vrištiš tamo, izgubio si 11 kila za jednih 40 dana i tako, i pošto sam vidio se na sortiranje leševa, svašta, da ti ne pričam, pa znamo svi novinari koji smo bili, koje što doživio na ratištu, a ja sam ono, znaš, gradsko dete koje nije naviku. Ja znam da sam ja pisao malo i ono strano i podzemlje, ali baš da vidiš to sve, to je strašno. I onda ja pročitam jednu metodu koja neću da govorim, da ne bude reklama ili tako, kao za poboljšanje koncentracije, izbjegavanje stresa. To sam što tamo sam učio mnogo stvari. O tome nisam razmišljao da je čovek kompjuter, u stvari. Ljudski mozak je kompjuter u koju ubacuješ, imaš fajl u koji puniš jednu stvar, pa imaš drugi fajl. E, i tako sam, zahvaljujući tome, počeo sam uveče da punim ono što ću pisati ujutru. Punim svoj fajl o tekstu koji ću pisati ujutru. Pred spavanje. Da. I onda ti se dogodi, pazi, ono, da ja nisam bio dugo svestan toga da je, što kaže, ti to izvlačiš iz posvesti šta si uradio. Sad, evo kako sam dokazao sebi da je to istina. U stvari, ja kucam tekst, pa znači krenulo je, izvlačiš, pišeš i ja razmišljam i sinovi dođe, ja vuku me za ruku, ja kaže, ajde Ognjene, nema diraš tatu, vidiš da tata piše tekst. Ja govorim njemu, rečenica ide ovamo. Pa će to treba, ali ljudi ne misle to o nama, 90% mozga je u stvari čini onaj drugi, alfa i beta, ali da ne gnjavimo ljudi. Znači, to su neotkrivenih 90% mozga koje polako možda otkrivaš i
ako počne tretiraš sebe kao kompjuter. Pa recimo ima ta neverovatna stvar, što kaže, priča o memorijskim kukama, ima mnogo stvari koje ubaciš u glavu, ali tebe dovedeš u takvu poziciju da svaki, kao kad bi fajlove, recimo staviš neša, jedan neša, dva tekste po to kad otkucaš open, otvoriš neša, to isto imaš sa glavu, imaš jednu rečenicu koja ti je memorijska kuka, kad to pomeneš izvlačiti sve. Celu fioku. Jeste, a ima neverovatna recimo stvar, to se zove, to mi mnogo pomoglo tada i danas mi pomaže, zove se idealno mesto za rekreaciju, znaš. To stalim ponavljanjem u sebi nečega, to često i ljudi rade, kada ćeš pobegneš od nečega, sebe ubediš da si na Zlatiboru. Ne ubediš, nego i to ti polako, meni se događa da se vozim autobusom, ono si psu, jedno smrdi iz usta, jedan majku ovome, onaj drugo. A ti razmišljaš da si na Zlatiboru? Ne, ja se uvatim, ja sam Zlatibor, pevaju mi ptice, ja guram decu. To mi se događa na sastanku. Recimo, kad mi Marić kaže, ajde primi gospodin, u dugi, znaš, tako dođu ti malo, dolaze četnici, partizani, razni ostali. A Marić kaže, tu gospodin Vulić, on će da sprimi. Sad ti gledaš čoveka 3 sata, ima više godina, ja gledam njega, on mi priča, a ja pišem tekst. Sklapaš, da? Da, naravno. Ali znam u tačnu rečenicu kad stane, to sam uhvatio sebe, kad ja i supruga putujemo negde, ona mi priča, a ja pišem tekst. Ponovi šta sam rekla. Pa dobro, to svi imamo, samo što možeš sebe da vas pitaš. Razumim te, evo, odlažem fasciklu sa pitanjima, idemo na ono što si mi rekao kad smo se dogovarali za emisiju. Pišeš knjigu o Aci Lukasu. Knjigu piše Aca Lukas, a ja beležim ono što on priča. Ljudi imaju strašno pogrešnu sliku o onome što on govori. Trebali bi da skinu ono što on govori, da skinu na papir, da vide da to je jedna logična rečenica. On je kida pokretima, i ti misliš da je njemu rečenica završena tamo. Čekaj, to je biografska priča. A ne, autobiografija njegova. Zvaće se Ovo sam ja, ili To sam ja, Aca Lukas. Ti snimaš taj razgovor. Ja snimam razgovor i naravno snimam ga i pričam i naravno dodavam. Ako on kaže, moj otac iz Bioča, ja ubacim celu priču gde su Bioči, šta su Bioči, koliko ima, razumeš? A sve je u prvom licu, znaš. I naravno, moje ono da njegova duga priča iz više događaja, kao kad se piše svaka knjiga, pošto si ti pisao trilogu, znaš, iz više događaja, od više događaja praviš jedan. I koristiš dijaloge iz onog, iz drugog i trećeg, da bi ovo bilo jedna opšta priča o svim ti događajima. E, to je tako. Njegov život je intrigantan, to nije sporno. Nego ja mislim da takva, ja sam jedno slično pročito... On je Skaraburg, je li tako? Da, Skaraburg. Ja sam jedino sličnu knjigu pročito o ispovedi Kate Richarda. A to mi ima Aca jednu posebnu priču kad je teo da bude Kate Richard kad je svirao sa ovom Viktorijom, bio kod njih, on je tada bio samo orguljaš, znaš. U Viktoriji i bili su, kažu, Negotinu negde i to zanesen čuo ono da je ovaj ušmrkao Ćaletov iz urne, znaš. Dobro, sad da li to istina ili nije, ali Aca je tada bio još čist, on ne krije što je bio. Da, znači u knjizi će biti taj deo. Sve i to, i njegovo kocke. I on je dan, on je izjavio, i Simonida Milojković je pre tebe bila gost i pričala je da je on sam rekao da proklinje taj dan kad je to počelo. Ne, ali vidi, imao nešto nevjerojatno, ima njegova pesma Lešće. Ovo je nastala 85. i njegov najbolji drug je Nikola Grbić Grba, koji mu pisao najlepše pesme, Kuda do ljudi kao ja i sve. I ta pesma Leš je inspirisana pričom o devojci njihovog kraja i njihovom prijatelju koji je umro od droge. I ona svaki dan nosi ruže njemu na... A tu počinje lepo, kao da mu se on obraća, reči su u pesmi, obuci najlepše farmerke, uzmi pane ruže, kako to već ide. Ali on kaže, pošto na svakom koncertu izvodi tu pesmu, obično između pesama kaže ne priča, ispred te pesme uvek kaže, ova pesma je posvećena mom drugu, jednom od prijatelja, nemojte da se, kaže, izraz ove droga odnosi živote i otpeva tu pesmu. Teško onome ko je ušao, znaš, ali još je teže onome ko neće otvoreno da priča o tome. Ali kad si repromenuo drugi i kocka, on ne krije ni taj drugi svoj. Izašla je jedna američka studija u kojoj piše da je poznati kockar sa Balkana Aleksandar Vuksanović, poznati kockar Lukas, prokockao 70 miliona eura u toku svoje karijere, kockarske karijere. I on mi kaže, pa da znaš da je tu otprilike, ja sam zaradio više, zarađuje nekoliko miliona, ali kaže, ali neko laže ili on ili ja, kaže, nije. A cifra je tu negde. Tu je negde cifra, pa pazi, ima jednu priču u vreme
Misli se samo na prokockao. Da je prokockao to. Prokockao, a nema drugih poruka, znači onda su... Ne, on je dobio, pa gubio, ali misli, e sad tu ne piše da li je to izgubio sve, ili je toliko prošlo... Igrao, prošlo kroz ruke. Ali je ovako intrigantna cifra, znaš, i da se tu nađe... Misli, možeš da kažeš da se dogovorili da priča, stvarno detalje. A to priča otvoreno, ništa one... Da, njemu je to u interesu, to mu je palo na pamet. Da ti kažem, sve ovo što sam ti pričao već ima u nekim raznim njegovim intervjuima. Tako da meni više izlači iz onoga što je pričao po televizijama, pošto on nema strpljenja, 45 minuta, sat, ajde da ćemo se sutra, ej, nemoj, ali on je takav čovjek. Ne, on je katastrofa u javnim nastupima. A nije, zato što onako, on je prirodan, da. Ne, ali svi prepričavaju njegove nastupe. Dobro. Pa ti sećaš Dače Mutava koji je bio kod mene? Kako ne? Talino. Da, pazi, ali to čovjek koga i danas svi spominju. Posle prve, on pola ga razumeš, pola ne... Pa ti si ga i titlovo. Tiltovo, on kaže tiltovo. Pazi, jednom posle prve emisije, mene zaustavio jedan čovjek na ulici, TV Politika, kaže, ja sam doktor, doktor nauka, kaže, sinu ste imali, kaže, strašno interesantnog gosta, da li će biti gospodina Daču? Kažem, da. Kaže, da li će biti repriza te emisije? Kažem, pa idu redovno reprize, to je bio ponedeljak, utorak, mišla. Ja bih hteo, kaže, da uhvatim svaku njegovu reč i on strašno interesantno i pametno priča. Recimo, a to je ista stvar sa Acom. Znači, njegovo životno iskustvo daje podlogu da se tako misli. A jeste, ali znaš šta, kad bi ti dao spit, prvo treba pogledaš knjige koje su u kući. Kad mi pričaš da sve čito, pričali smo likovima junaka, znaš. On je pričao kako mu je kocka, recimo, ušao u glavu Dostojevskog. Ima neke trilere koje će, pa baš kod njega, pa ja sam mu donao dve knjige, mi smo sutra već pričali, malte neko da je celu noć čitao, znaš što knjizi. Ima fotografsko pamćenje. Ima on nešto neverovatno, kaže. Ajde, kaže, ja što sam koristio drogu ili ko... Njegovo je da li kaže da ili ne, ja znam da se ono lečio, pa je posle ponovo ušao, kaže, godinu dana, kaže, nisam ništa da bi opravdao, zašto sam dao 50.000. Kaže, pazi, ima veliki mozak, kaže. Meni je spržilo, kaže, ono pola mozga. Zamisli ove druge koji imaju veliki mozgića na estradi su, kaže, to mu spržilo sve, kaže. Pazi, ja stoliko, pazi, to su sve istinite stvari. Ne, ali to je i duhovito i da se naježiš. Duhovito, pa ti dijalozni, detinjstvo njegovo, to njihovo, da kažemo, izraz karabruske nadjebavanja međusobno i to. Šta nije slučajno, da se mi razumemo. Ma ne, ali pazi, pa to je nevjerojatno, ima to, to mi nije pričao nego Saša Mirković, ali to ulazi u knjigu kao da je njegova priča. Saša Mirković je... Njegov menadžer i producent, znaš. Pa što je što je producirao i Mariju Šrifović kad su pobedili se. I ima priča ta nevjerovatna, to je 2000, ne znam koja, kad je Aca još je ono uzdizao se, znaš, bio već poznat, najpoznatiji, ali ne toliko zbog njegovog života, pa dve godine žive u Nemačkoj, tada otišao, pobeg od kamataša, pio, sve to ima u knjizi. I kaže, prvu noć ima neka grupa svira, za 1. januar, 2. veče, Tozovac, mislim da to ipak bila 97. 98. Kaže, to je bilo puno popunjeno stolno kada je Tozovac, kada je došao Aca Luka sutra, u sali od 450 mesta bilo 700 ljudi. Kaže, sve što nosi pištolj od Smedereva do Vranja bilo je tu. To su njegove te pesme i sa obezbeđenjem, naravno. I njegove pesme pogađaju te, što on kaže, to je ciljna grupa po stihovima. I onda kaže, pazi ovo, kaže, on otvorio onu futrolu od Orguljica, gde su ubacili pare, kaže, on kad zatvorio na kraju futrolu, to je bilo puno pare. I sutra kaže, Saša, oni su te tada upoznali, kaže, treba se nađemo ujutro, da mu kažem, da uzmem, da će honorar ga čeka, pošto mora preko računa ta štrada. I on priča što je bilo, kad se rastajemo, kaže, ono ne daš, to je 100 maraka, nema za autobus. Da. Ja možda zamisliš? Nema za benzin, ne za auto. Da, da, da. On znači to isto već otišao posle toga u kockarnicu. Ja znam kad je bio kod mene 98. u emisiji, ja kažem, kako idealna tezga izgleda tvoja? Kaže da imaš fantastičan hotel u kojem dobijem 10.000 maraka, ali da imaju odličnu kockarnicu da mogu posle da odem tamo da vidim da li ću dobiti ili izgubiti. Ali on očigledno dok ne izgubi ne izlazi. Da, da. To je strast za tim. Jeste, da. Dobro, ovu knjigu očekujemo, je tako? Pa ja mislim da će do leta izaći. Ma ne, izaći će ona do leta, ona bi brže... Pa dobro, ti si vredan, to u julu. Malo mi je s njim, znaš, pošto... Imaš izdavača sve. Pa da, Laguna će biti izdavač. Jaki izdavač i Laguna očekuje od toga baš veliki tiraž, znaš, ili on je intrigantan, je dosta samo nekoliko... Pa kako nije, da. Dosta je nekoliko priča, ja ti ne pričam sve ono što ima unutra. Ma ni... I ne treba. Ali
Pazi, to je čovjek na koga ne može se naljutiš, pazi. Meni kaže, njegovi prijatelji, nema, kaže, to je toga koga on nije zavrnuo na neki način, kaže. Ali kaže, ne sve na namjer, nego onako, znaš, ili zaboraviš. I kaže, niko se ne naljuti na to. Isto kao ja, kad mi ispali, ja dođem od spuštenog garažna vrata. Nema. Ja kaže, ej, brate, vidi, dobro. Dobro, ima takvih ljudi, znaš. Razumijem te. E, ali smo se i dotakli jedne teme, ovo, za Acu Lukasa smo rešeni misteriju komu u stvari to sklapa i tako dalje. Ali pojavili su se te knjige, te Kije Kockar, to, ko to piše? Ko piše te Soraje i to, ne znam, Soraja ne, nema. E, sad ću ti reći ko piše i kakav je odnos prema tima koje pišu. Da. Ova knjiga, mislim, koliko to, evo da znam. Knjiga Estrada, kao se zove, ne Estrada, nego pisala je ko, pevačica ili pisac? Ne, naša, bre, pisac. Pa, vidi, stao mi mozak. Dobro. Ajde. Shvatit ćemo da nisi teo da kažeš, ali nema veze. Pa Ana, bre, koja je pisala i Snegovi Koponika. I, a, bre, Jasmina, Ana. Jasmina, da vidi, ja ti prvo Ana, treba pokažem Jasmina. Da, pa dobro. To je ova, i onako se ne zna šta je ime, da, šta je prezime. Ona Rakitić je pravo prezime. Jest. Blizak je, ja mislim da je stric, pesnik naš, čuveni Rakitić pokojni. Ima ta, kako se to zove, ta elitna prostitutka se zove. Bravo, sad je izašla skoro. E, pazi, tu je, i sad mi imamo, ja sam joj pisao predgovor. I sad imamo onaj hotel fini tamo, preko puta groblja ima strano ime, visok je, prelep gore bašta, i sedimo u vreme korone, doduše, bilo ovoliko ljudi, svi su došli televizije, tad. I sad izlazimo ja i Ana, i sedimo i ja pričamo o knjizi, i sve kameru, odjednom, sve kamere, svi se okreću, ulazi Soraja. Dobro. Ovo, znaš ko je Soraja? Znam ko, znamo ko je. Sad je uhapšena i ovo sve vezano sa Belivukom i ostalim. Da. Znači jedna od elitnih, neću reći sad ovu drugu reč, ali ona je i leža do toga. Ona je uhapšena i sa crnogovorcima. I priznala je to tamo u Bjeljini. Odjedno svi se okrenu prema njoj. I ona je sad glavna... Nije Tijana iPhone, nego Soraja. Dobro, sve. Tijana iPhone. iPhone, da. Dobro. Ali to ti je slična priča. Pa manje više, verovatno. Svi su prema njoj i ja kažem vam, ja se izvinjam, izgleda došao glavni gost ove večeri. O knjigu, ako budete pročite, ovo imate, pa zvore. Eto, to ću ti kaži kakav je odnos društva prema svemu tome. Znači, oni su i kamerama, svima su važniji dva, još i treći pisac, od tri pisca na sceni i od knjige koja je bila povod da se svi oni okupe. Ali to ti je tako, očigledno novine i televizije žive od tih likova. I pazi, i što je najgore kad pomisliš, pogledaj svi ti vrhunske te, pa je veliki broj neki pevači koji su sad nešto su prošli kroz reality program. Evo, juče vest objavljena da Kardašijanka prešla milijardu. Milijardu? Nalazi se na Forbesovoj listi. Bogatstva? Milijardera. Ili lajkova? Čega? Ne, bre, bogatstva. Dolara. Na Forbesovoj knjizi milijardera je. Sam si spomenuo reality, sad će jedno ozbiljno pitanje ti postoji, vrlo ozbiljno pitanje. Da, vezano za televiziju na koju ja... Ne, uopšte, nije samo tvoja televizija, uopšte televizije. Sve zemlje imaju reality, je li tako? Jeste, naravno. Imamo mi, imaju Amerikanci, nismo mi to izmislili i tako dalje. Mene tu sad, nećemo pričamo, mene zanima tu jedan fenomen koji sam uočio, evo baš Simonidu Milojković sam pitao, pa da pitam i tebe. Da li ima zemlje u kojoj voditelji realitija postaju bitni politički novinari? Imamo tri dobra primjera. Ja mislim da nema nigde u svetu. Ja mislim da to nema nigde. Ali pazi, nigde u svetu mi smo uzeli reality, su Holanđani krenuli sa velikim radom. Postoji licenca. Moj sin Dušan je radio za dve slovenačke televizije dva realitija. Jedan se zove Kmetija, to je kao što je Zadruga ili kao što je bila kod nas. Kaže, to je ovoliko debela knjiga. To apsolutno, imaš sve nacrtano šta mora da bude tamo. Znači, ta Kmetija, što je Zadruga otprilike, da li Zadruga, kako se ranije zvalo Farma, preće biti Farmi. Farma, da. Tačno stoji, oni kaže, prvih 6 mjeseci sami grade farmu na kojoj će živjeti Zadruga. To se sve snima i radi. Onda kasnije tu proizvode nešto. Pazi, ništa ne sme da bude uživo. Nijedan nasilni akt ne sme da bude. Ne sme ni jedna ružna reč da se kaže. Ali to nismo propisali, da. Da, sve smo ostalo uzeli reality, ali nismo uzeli to što treba da... Pazi, onda ti tamo vidiš ljude koji se zaista muče da bi nešto uradili. I ne pobeđuju zato što su najgori, što najviše lažu i što podmeću noge drugima. Je li tako? Tako je, pa... Tamo se nekim vrednostima običnog čoveka pobeđuju. Dakle, ti se tamo... I ta selekcija ljudi je...
prosto nevjerovatno. Ona se pravi tako da... Da, jer oni mogu da ispune onda te zadatke, jer drugi ne bi. Znam, ali pa znaš što je najgore? Imam nekoliko, a nisu baš bliski prijatelji. Bili smo prema pola godine, ja supruga, sedem televizora ne bio za leđa. Pazi, ovo su dvoje ljudi, ovi imaju fakultete. Oni sve nešto oko nas, ja vidim, uzvapolju se, ja pogledam, idu parovi ove da. Pa kaže, pa da, mi to gledamo... I onda kaže, znaš šta, ova je ona strašno bezobrazna, ona ovo je, počne objašnjava. Ja kaže, dobro, otićemo ja izađa, pa ćemo doći drugi put, da ne smetamo. Da, da. Pazi, kad smo ja i Marić išli, bili smo nešto, oni barski susret i tamo ima televizijski susret, pa bio je Goran Milić, ja i on, tri večeri smo imali svakim o televiziji priču. Od spuštanja na aerodrom Titogradski, do Barad. To nije bilo čovjeka koji ga nije zaustavio, ali on tada ono nešto... Milić Vukašin. Ne, Marić. Marić. Da. Koga nije zaustavio da ga pita, svi taksisti su mu ostavili posjetnicu da ih pozove da budu u parovima. Ti ne možeš da veruješ, to je bilo samo, bilo pozovi me ovo ono prepričavanje, ja nisam... Otkriću ti da je mene zvalo pet ljudi, ja sam Paul Nesmo, pošto znaju da znam onu producentkinju iz Happy-a Silvanu, znam tebe i znam Marića i zvali su me, mene sramota bilo da vas zovem posle, jer možeš da mi omogućiš, ali nisam očekivao tih ljudi, da budu na audiciji. A ne, ali svi misle će dobiti pare. Da. Pare se dobije, ali ne dobijaju svi. Ne, dobio svi cifru koju misli da je pretpostavljena cifru dobio onaj ko nosi program, znaš. Čekaj, ali svi imaju mesečnu ili nedeljnu platu? Nemam pojma. A da, ne znam, da. Nemam pojma, zaista. Oni prolaze kroz oni su na drugom delu, imaš posebnu redakciju koja radi sa njima i razumem. Pazi, ja ništa sad je zamjera samo to što je prikazivano jedno vreme u vreme kad ne bi trebalo se prikazuju zbrugu. Neka, brate, gleda od ponoći. Ali ima druga stvar. To može da se uredi. Ti ne možeš deset zabraneš više nikako. Oni imaju tablet, imaju ovo, imaju svom telefonu uključeni. Svi će to gledati ili ispod. Prema tome moraš da napraviš program koji neće smetati kad ga već svi gledaju. Znam, nije to slučajno i neki političari su učestvovali. Ima to svoje. Evo sada, pričamo, dotakli smo se i medija. Spremit ću se svoju emisiju, baš jutro dok sam pio kafu, pogledao sam da se pokreće nova dnevna novina i onda uzmem papirići da izbrojim, mi imamo 9 dnevnih novina, sad kreće, ne računam žurnal koji je 11. Da, to su sporti, krenut će sport. I sport vrlo brzo kreće. Je li tako? E, hvala Bogu. Pošto Jaca ima tamo udeo. Aca i Saša Mirković. Aha, znači bit će 10 dnevnih novina. E sada, pre nekoliko dana u toj stolici sedeo Marko Lopušina i krenemo ovu temu i on mi kaže da se sve novine u Srbiji štampaju u samo 360.000 primeraka. Ja mu verujem. I da se ne proda ni pola. Ali ti osnivaš novu, 10. dnevnu novinu. Sve u funkciji. Nisi ni toliko naivan. U funkciji pranja novca kod mnogih. Da. Od tiraža ne žive, od trafike ne žive. Ne žive, da. Znači, možda pokrije nešto drugo što se radi, ali veruj mi, unutrašnjosti se strašno čitaju tabloidi. Ne kupuj se ove novine koje možeš pročitaš i ono malo neku realniju stvar. A pritom, prave šteta što ne mogu se ljudi da pogledaju onaj bilten UNS-a udruženja novinara Srbije, u kome sad izašlo REM, koliko je koja redakcija za koliko je pomenuta su lažnih vesti na naslovnim stranama. Imaš redakcije nekih koji imaju, znači za 365 dana imaju 400... To su ogromne cifre. Znači, po dve lažne vesti su nekima dnevno, ponekad tri. A to su sve novine koje dobijaju, dakle, iz ovih fondova, opštih gradskih fondova uzimaju pare za razne projekte. Tako je. Tako je, zato što recimo Beogradski tabloid dobije pobedi na konkursu od 500 ili milion dinara u Vranju za razvoj informisanja Vranja. I oni za tih milion dinara, 8000 evra, šta urade? Razgovarao sam s ljudima. Oni urade intervju s predsjednikom opštine, normalno, koji se ishvali... Ovde kaže da je 29 miliona tako otišlo iz fondova raznih samo na tabloide iz Beograda. I onda se pitamo o novinarstvu i tako dalje. Ajmo samo kratko, uvek me
fascinirala koncentracija kvaliteta novinara koji su bili u Dugi 90. Sada imamo ovu, sada da bi izdržao ti 10 novina, da, ti moraš da imaš 1000, ti možeš da imaš 1000 novinara u Beogradu, a tu kvantitet pojede kvalitet i tako dalje. A reci mi o ovoj koncentraciji. Ovo je tačno što kažeš, ali ima nešto drugo koje objašnjava zašto je to tako. Prvo, nikad ne je bilo više školovanih ljudi za novinarstvo nego danas. Dobro. Evo, recimo, vi što se meni događa. Dok sam ja bio ono urednik na Happy pred 12-13 godina, dobijemo, recimo, 10-15 ovih, kako se to zove, volontera koji će tu da rade, znači bez kinterade. Da. Ostavi mesec primiš druge, da ne bi morao da u neki drugi odnos. I onda ti ovi koji su otišli zovu iz raznih redakcija. Ti znaš kako je danas telefonanisanje novinarskoj postali. Zove tu uvijek neko, šta vi mislite o ovome i onome? Pa znate, ja sam bio kod, znači dete koje je završilo fakultet, sad je u jednoj od ovih redakcija i zove telefonom ovaj nekoga za tri rečenice. Znači, to je ceo njegov ovaj novinarski posao. Pritom, te tri rečenice ako ne odradiš ovaj, pa mu pošalješ, ima sigurno 5-6 materijalnih grešaka. I onda sledeća stvar, jel imate sliku da nam pošaljete? Znači, ti nisi video novinara, nije došao fotograf. Ne poznaju sagovornika, rade intervju, a nije video sagovornika. Pa zato ti ovim intervjuima, to ću ti kažem, novine više nemaju ono što je nekad bilo. Nekad si imao intervju u kojoj imaš uvod, u kojoj imaš o čoveku nešto napisano, imaš atmosferu razgovora između pitanja ili nešto. A mi smo Dugi imalo, tekstovi su bili, ili su 4 kucane strane, to ti za jednu stranu, to... Imaš 2 teksta u novinama koji su na jednoj strani. 8 strana su za 2 strane, 12 za 3 i 15 za 4 strane. Uglavnom su više 12. To je bila šema, to su mali romani, znaš. Da, pa da. I to su reportaži, analitički tekstovi. I onda ti tu vidiš, zato svi koji su radili tada u Dugi, oni su sada pisci. Baš tako. Zato što si imao mogućnost da svoje novinarstvo nadgradiš ako si imao u sebi literarnu crtu. A danas dećeš kad ti je, meni je važno kad me zove neko, ej, napiši, ej, treba mi nešto tvoje. Kaže, šta, ma da znaš ti ono tvoje. Pa kažem, koliko, imaš 2000 karaktera. Znači, nije važno šta ćeš, važno tvoje ime i da imaš 2000 karaktera. E, kako sad ti razvijaš kao novinar? Ja sam počeo u opštinskom listu, list Novi Beograd. Ja sam imao 20 tekstova... Si bio urednik Tijanić, normalno. Ja pisao, da. Normalno. Drugi, to je bio omladinski list Pogledi. A Pogledi, da. A pazi, ti imaš 20 tekstova, znači, u petostodnevnoj novini, od kulture, sporta, nadalje. I ti se razvijaš kroz neko, više opštinskih novina nemaš, gradskih novina. To malo koja redakcija. Znači, to su sad partijski bilteni. To nisu novine. Pa dobro, nismo to doživljali za Novu godinu. Kažem, idi napravi intervju sa predsjednikom sindikata. Ali pazi kako dobiješ tada intervju. Oni donesti ovako. Evo ti, ovdje su ovdje moji govori razni, napravi mi intervju sa mnom. Ja to znači tako. Ali znalo se da su kroz sindikat tada prolazili uglavnom ljudi... Ali imali ste autorske tekstove. Jeste, ali nego ste kada nešto drugo. Kroz sindikat su prolazili tada, pa i kroz SRN, što kaže, ljudi koji poslije pošli u Kumrovec, pa onda dođu, pa ti budu gore, a istovremeno su ih izveli iz fabrike, pa su bili malo prošli kroz DB školu i tako, znaš. Ja znam predsjednike omladine koji su dolazili kod nas, mi smo kao sve ono, Novi Beograd kao deca, finalno, ih dovedu radnika nekog, znaš. Da. Koji ovaj... da me ne bi shvatili pogrešno. Ma razumijem. I onda se vrlo lako padne prvo crno delo, brown i plavo, maznaš sekretaricu i tako. Ma. A dobro, ali u onoj konkurenciji, pripremajući za jednu knjigu, prelistavao sam Dugu iz 92. 93. Kakvi su to tekstovi? I da ne bi gubio vreme, ja uzem jedan broj i čitam sad i ovo me zanima i sljedeće me zanima. To kao knjiga danas može se čita. Zaista, to je danas knjiga. To kad bi neko, to može kao knjiga da se prodaje. Jer takvi tekstovi, evo sad možemo da ne zadržamo, sad možemo da nabrojimo 20 autora, od čega su 17 pisci. Evo ti samo žene da te kažem. Da. Dada Vlasinović pokojna, Duško Jovanović, Mira Božić Mostilović, Vesna Mališić, Zdenka Ačin, Ljilja Habjanović, koja je pisala fantastične tekstove dok se nije vezala malo politički, što je nije, a onda te, znaš, drže malo drugačije. Duško Jovanović. Da, ali pazi, mi smo imali, ali jako je bitno za taj period 90. godine, koji ima ti govoriš, ratni period, te žene su bile jako bitne. Žene imaju drugačiji pogled na rat i na sve ostalo. Time su malo, one, verovatno i na nas. Definiši malo, hrabriji ili racionalni? Racionalni. Racionalni, da. Oni su bile pošteđene sendade, kod nas je bilo uvek ko hoće možda ide. Nikad nije bilo, kad je ovaj sastanak redakcijski, svak kaže gde bi išao. Dadu, ti nisi mogao, ona dođe odmah, ne dozna dok ne dobije ovaj, dok ne dobije ovaj... Izazov. Ne, dok ne dobije putni nalog, ona ne može se smiriti. Da, 27 godina je bilo pre neki dan. Jeste, pre neki dan je bilo 27 godina. Šta reći? Ali to je strašno,
Ja samo znam da sva ubistva koja su nerešena su na neki način naručena. I to naručeno ne od pojedinaca iz krim zone, nego od vrlo nekih vrlo bitnih ljudi koji su bili u vlasti ili tako. A što više godina prolazi, to je teže doći do istine. Ja samo znam kad smo došli posle sahrane, to je dva dana, znači posle, nije bilo sutra. Ja tu fotelju često sanjam, tu krvu fotelju, i njenu majku koja kaže, evo, u ovoj fascikli su se nalazili te četiri trake kojih više nema. Tako je. Koje tada snima. To su bila neka zelene fascikle, trake, da. Da, ali to su neke stvari od koji se naježiš kad ih slušaš. Ali ima tu opet nešto drugo o čemu razmišljam. Meni, recimo, supruga nikad nije pitala da ideš. Ja, iskreno da kažem, ja sam išao prvih, možda do 92. sredine negde na ratište ili tako. Posle sam radio iz druge ruke. Ja sam shvatio da otići tamo da poginem zarad ovih koji su dogovorili gde će granica da bude. Da, da, da. Jer ja znam moje reportaže iz Vukovara, namjerno sam stavio, što je prozaično ovako, reportaža iz oslobođenog Vukovara. A naslov je bio, Vukovar je oslobođen od kuća i od ljudi. Sve srušeno, nigde čovjeka ne vidiš. Eto, i pošto sam tada shvatio šta je, da će svi Srbi biti proterani odatle, ili će ostati zakopani, ili će naći neki način s komšijama, svi će Hrvati iz onog dela da su biti, svi Bosanci obrnuto, i da će jednog dana će se svi vratiti na svoje porušene ognjišta, dok su se ovi dogovorili kako će napraviti granice među državama. Kad to shvatiš, on kaže, pa što bi ja išao tamo, ja idem onda njima na ruku, je li tako? Da. Ja sam onda pisao iz druge ruke, sudbine su me interesovali ljudi koji su proživjeli i naravno da sam naišao na otpor DBA kontra OVŠ, pa su pustili prvo sam Hrvat, pa da sam musliman, meni ne smeta ni jedno ni drugo, iako su meni otac Dumitora, majka iz Cetinja, ali smeta utoliko što je moglo da im smeta mom životu, jeli, vrlo jednostavno. Ako ja pišem protiv naših budala, mogu i to da kažem. Mene ne interesuje hrvatski zločinac, on će sutra kolje svoje tamo kod svoga. Reši u svojoj kući problem. Da, pazi, a sutra će neki raspolućeni kukavac koji je došao do zove mora da beži, da me srete na ulici i kaže, idi tamo u tvoju Hrvatsku pa piši, je li tako? Da, da, da. Zbog toga sam to puštao. Ja sam ti kažem, pričao sam da neću širim, već sam dosad, 7 godina sam bio na sudu, izgubio sam rečenica, glasi Vahidin Bulu izvani, Vanja pobio je više srpske dece nego tu kuću, ja sam u tekstu. Ja sam javna ličnost, to ti ko javni WC možda piša po tebi ko hoće, znaš. I da kaže, izvini, nisam te video. Možda sam pogrešio, a možda nisam. Eto, i kaže, to možda bude i satira. Da. Satira je, porađuje sa Jasenovcem. Satira? Ajmo sad. Evo sad. Ajmo sad. Jel imaš rupu u glavi? Imaš rupu u glavi, nemaš? Rupu u glavi, garantovano. Pa ne, ove knjige... Nekoliko, čuj, jednu rupu. Pa upravo ti kažem, u jednoj emisiji sam skoro bio, pa Suzana Mančić sedla pored mene, pošto malo iz daljine imala naočarno, to pročitalo, mjesto R pročitalo kao D. I kaže naglas, ja kažem, nije bre, Suzi, bre. Juu, ja uvijek gledam ono dupe glava, nekako se kaže. Ne, to je Liberland, izdavačka kuća, moj drug, Karlo Astrahan, stvarno mi je drug, jer radimo, organizujemo neke knjižne večeri. Kaže, ajde bre, pokupi one tvoje pričice, bre, što pišeš već 40 godina, zaješ politiku, satirično, novosti. Pa to me nikad nije napravio. Ja sam toliko srećan što sam napravio izbor jedno 60 priča. To su kratke priče. To su humoreske, ali tako? Ne, to su satirične priče. Satirične priče, da. I ima humoreske. Kojima nas iznenadiš nedeljom. Da, u politici i novostima, a u jednu redovno. I sad pazi I to je prvo izdavačka kuća, mi nemamo nikakav... Ali stvarno su mi pet najvećih naših satirična priča. Odmah smo svi rekli, bre čoveče, ovo je odlična knjiga. Znači, to je tek kad se pokupi. I onda me zvao Čotrić, kaže, mi smo odlučili u žiriju da ti dobiješ nagradu Radoje Domanović za najbolju knjigu satiričnih priča u prošlog. E sad, da li je moja sreća što je bilo to doba korone pa se manje pisalo? A nije se, ja sam dve knjige obavio za to vreme. Ili je to stvarno... Pazi, jednog dana niko neće pričati da li je dobro ili nije dobro, nego Vanja Bulić je na spisku onih koji su dobro. Ali ima nešto drugo vezano sa satiru. Ima sad književno veče koje je naravno uvek u podne u ovo vreme, veče, je li, u Doljevcu. Ja je kažem, dobio sam nagradu da se pohvali Radoje Domanović, to kad ti kaže, to je... I kaže, ajde mi ja pročitam prvu priču. Priča koja je car, priča za koja je car. Reče o tome da, znaš, pošto imaš hiljadonih papira u Skupštini danas i onda neko poturio Dušanov zakonik i oni pošto glasuju za 3 minuta, usvojeno je Dušanov zakonik. I sad ova čita, kaže, evo, kaže, usvojeno, ne znam kako je došlo do ovoga, usvojeno neki Dušanov zakonik, kaže, ovo usvojeno, prošao je, znaš, vašu proceduru, nam se zahvalio ovima, a jedan kaže, jebem ti takav ovaj zakonik, neko kaže, ona nađe tap,
piše ko opsuje vlastelin neko, kaže da plati ne znam koliko perpera i 50 po zadnjici. Kaže, pošto perpera nema, moramo da ispunimo po zakonu. I on mora dođe tamo, stojimo, spustiti gaće. U tom počnu drugi da psuju i ovdje se napravi red od 100 njih u skupštini, da spušteni suknje, gaće, a ovi bio u bezbol palicama. Ja pročitam priču i kažem mi, to je stvaralički put, to je stvaralički pristup na putu prema Evropi. Ja pročitam priču, 50 ljudi ovako gledaju. Čekaju da budu uhapšeni. Jebate. To sam primetio, se ljudi strašno plaše ovaj sat. Jeste. Ali još više se u današnje vreme plaše istine. Pazi, to je jedna istinita priča, da ti možda u ono vreme poturiš, kako je došlo, možeš poturiš što hoćeš da bude ovaj usvojeno. Evo pogledaj danas kad ispričaš nešto, pa mnoge stvari koje nam se događaju, i oko ubistava, i od svega drugo, odluke sudija i ostalo, ti kad bi ispričao, kad bi stranac to pročitao, bre, kakva satirična priča, to kao da se događa u nekoj, kao što je pisao Domanović, u nekoj zemlji neki vođa tamo vodi. Eto, to ti danas je, da pišeš istinito, zvuči satirično, zato što su ljudi toliko preplašeni od istine i beže od nje, a i ovi naravno novine, televizija nam puni glavom sa nerealnim virtualnim stvarima, pa više ne znaš gde si. Da. Pošto imam jednu, ja sam stara škola, arhaičnu naviku da se pripremam za emisije. Dobro. Niko nije savršen, šta ću? Pa sam pitao neke meni dragi ljude, šta biste pitali Vanju Bulića, da ga već neko nije pitao, da ti ne bi ono najgluplje pitanje, šta sam zaboravio? Ne, ko ste zapravo vi? Da. Ko ste vi zapravo Đorđe Balašević? Čovjek koga ne treba posebno preslediti kad to kaže na što. Da. Jedno od pitanja je, pošto su čitajući tvoje knjige videli prisustvo Hilandara, ti si boravio tamo, koliko je na tebe, ali koliko je na tebe ostavio, eto vidiš, pitanje koje se nikad ne bi setio. Da, pa ja provlačim Hilandar i sve to, ja sam do Hilandara bio neko ko je malo znao o tome, istoriji, taj deo istorijski. Šta mi imamo Hilandar, dve rečenice, kao što Miroslav Anđelje, imamo jednu rečenicu da je najznačajniji ćirilični spis, a ne znamo da recimo Miroslav Anđelje se nalazi u 120 najvrednijih pokretnih dobara u istoriji ljudske civilizacije. To je edicija pamćenja sveta UNESCO-a. Znači, mi o tome ne znamo ništa. I tu se još nalazi zaostavština Nikole Tesla, koja se nalazi. Znači, dve stvari Srbi imaju u 120 najvrednijih nepokretnih doba. Kad sam otišao tamo, ali to je zaista tako, ti ulaziš u jedan sasvim drugi svet. Od trenutka kad izađeš u Jovanjici, pazi, ne zove se slučajno, Jovanjica se zove, Luka. Ovaj Koluvija je odlazio stalno tamo, pa je u čast zahvalnosti. I dozvolili su. I tamo kad dođeš, vozio nas je monah u nekom starom džipu, pošto nema asfalta, on je to je ovako, čak vidiš nebo, čak ne vidiš, kad smo ušli tamo u Lešćan Svacinu, gde ljudi rade, tišina, mirno, a ja interesujem svašta, ću piše knjigu Simeona Pečeta. Pošto sam ja bio dosadan, vukao sam za rukav i pitao, on ti samo pogleda, ko je zapalio manastir Hilandar? Dobiješ od svakoga isto pitanje Božja volja. Što znači, ali pazi, to je sad pitanje, da li te Bog kažnjava, nagrađuje ili opominje? Sigurno te ne nagrađuje da ti zapali 52% nečega tako vrednog. E onda, pošto ja i dalje ispitivo, opet razna pitanja do sada, pita šta je najveće bogatstvo na Svetoj Gori? Ti dobiješ odgovor Isus Hristus, je li tako? Naravno, oni su Hristu, Hristu njima i to. E sad, sledeće pitanje ti otkrije potpuno jedan svet, kroz taj odgovor vidiš ko su oni, kako žive i zašto. A pita, ma šta je u materijalnom smislu najveće bogatstvo? Kaže, kap vode kad zatreba. Sve ti je rekao. Da. Znači, možda živim, ali i onda sam ja na te, tada je bio Zdravko Čolić, bili smo isto vreme, slučajno se našli, Zdravko nikad ne voli da priča gde on donira i pomaže, ima jednu divnu donaciju tamo, neću reći šta i kako je, ali, ajde, mogu da kažem, to su stasidi, one velike stolice, fantastične, u kojima se sedi Zdravko s pomoći, sve još jednim prijateljim, znači, ako budete sjeli tamo, ako vas ušimo, javi Zdravko, a melodija, to je povezanost. Da, i došao jedan monak, tamo imaš monahe, imaš 42, je tada bilo otprilike u manastiru, a ima ih stalno koji dolaze da rade, tu monasicu koji žive negde u šumi, ima ih koji 30 godina se nisu spustili ni do jednog manastira. Njih zovu nevidljivi, znaš. Oni dolaze, ovi monas im okače nekad na granama drveća pobodu, im okače hranu, oni dođu, uzmu i odnesu. I pazi, došao jedan lelujas, ja sam mislio da će on pasiti, znaš. Pored mene, on sve vreme prati liturgiju, to je fantastično, sve bio na slavu Svetog Simeona, grčki hor, srpski hor. I onda se natpevaju, otpeva jedan, otpeva drugi, to stvarno izgleda nestvarno.
a imaš ovaj, imaš ne da 45 minuta do kraja liturgije, ovaj, upale se u stvari ugase se sva svetla, pošto jutro već dolazi, i ovaj zaljulja, ovaj, zaljulja veliki ovaj lustre koji se vrti ovako u krug, i četiri ustave koje nekako idu u kontramat. I tu imaš utisak kao da si odlepio, da si negde drugo. I što čovjek ispred mene kreće ona velika, ona molitva, ova velika molitva, ono kad se spuštaš dole da dodirneš čelom, ovaj, ja to nema, velika metanija se zove, ja to nema šanse da uradim. On je 20 puta to tlaskujem brzinom dole i ti vidiš da nije snaga ni u hrani, nešto drugo, da ga je u verovanju. U verovanju i volji da možeš nešto da uradiš. Znate, taj dobro, to je velika lekcija. Pazi, velika, pa što sam obišao, mnogo sam toga obišao tamo, znaš, ova. A onda druga stvar, bio sam sa starijim sinom Dušanom, kojemu se tresle ruke kad smo držali ovaj povelje cara Dušana u ruci. Jel ja, naši ljudi ove greše i kad odu u običnu crkvu, neće da pitaju šta imate u riznici. Dok ne pitaš, niko te neće povesti da ti pokaže. Znaš, mnoge naše crkve koje imaju donji deo, znaš, ispod. Mm-hmm. Nije to slučajno deo da su riznice. A na Hilandaru isto ako ne kažeš, prvo pitaš, pa oni pitaju ovoga igumana, ako su te već primali na spavanje tamo, znači neko u koga imaju poverenja, znaš. I onda odeš tamo. Te povede. Zamislite kad ti cara Dušana njegovom rukom pisano, potpisi onaj crno, neko. Tamo ima, to nisam vidio, imaju 40 nošnji, imaju kosovskih junaka, ovi, kosovskih ratnika, koje se, ne nošnji, nego odeće, koje se nalazi tamo. Pa ljudi ne znaju da su jednom kristalnom krstu iza u oltaru nalazi Isusova krv, deo njegove odeće ovaj, sa krsta i deo onog ružnog venca koji ima. E to, kad sam to dobio, to mi je otkrilo priču, kako ću praviti priču, triler za Simeonov pečat, znaš. A šta sve te stvari posjeduju? Posjeduju DNK onoga čisto, je li tako? Da. A ti mi svakodnevno slušamo ove neke vladare u senci koji pričaju kako će jednog dana biti formirana svetska vlada, ili će svet postati, znaš, ono jedno, i formirana će biti svetska crkva, koja će očigledno biti katolička, ako bude, znaš, ono jednog dana, pošto je najveće, ne katolička, ovaj, hrišćanska, pošto je najveće hrišćana među bogati ljudima i među ruskim oligarsima i tamo, da ne pričam, i ovaj, i ko bi onda mogao da bude poglavar te crkve? Kloniran Isus Hristos, ili tako? Ako da. Postoji njegova krv. E, pazi, sad, bilo jedno tu pre 4 godine veliko jedno, kako bi se to rekao, savjetovanje. Skupili se ovaj najumniji ljudi vezani s genetski inženjering. Ja sam pitao njih da li je moguće klonirati iz krvi stare 2000 godina. Kaže, ne, kaže, u ovom trenutku, a vrlo brzo da, kaže. Kaže, sad je moguće klonirati iz kosti u starih 100 godina, još se ne radi, jer nisu došli na stadion da može, da ne bude taj mentalač, što bi rekli ovi na jugu Srbije, da bude savršeno biće. Znači, to je moguće. E, sad, druga stvar je da je to stvarno krv koja pripada tamo. I onda se je napravio priču da tajno društvo Opus Dei i papini vojnici, jezuiti, jedan deo jezuitski, ovaj, skupljaju sve što je pripadalo Isusu Hristusu, ne bili jednoga dana klonirali. I naravno, treba da uzmu ovo sa Hilandara. I smisla je da se napravi požar, i dok je požar, ali smisla je tako da požar mora da napravi pravoslavac. Da nikad ne pade na njih. E kako se pravoslavaca da bude, da uradi, a da nije svesan što je uradio? Naravno, otmeš čoveka, imaju dve droge, jedna pentotal, a druga je rufenol, uz pomoć jedne brišati se od količine deo pamćenja na 9 sati, na 10 sati, na 12 sati, može da ti se ubaci hipnozom šifra kad ti se kaže krećeš, uzmeš to i to. To nije ništa novo, time se bave, naravno, time da. Se bave ruski obaveštajne službe. A gledali se filmove, ono, znaš, živi 20 godina, ruski, ovaj, ono, spavač, kako kažu. Da. U Americi podigne telefon, dobije da se javi na telefonsku, javi se tamo, kaže, krenut ćeš, kaže mu rečenicu, koja, pap, to ti je ona mentalna kuka od koja se te priča. Da. Izlaziš ti celu priču, on ko zombi uzima svoje stvari, odlazi na nuklearku koju treba uništiti. I tako se napravio priču, otima je mog glavnog junaka i tako, i tako, ali mi je i sledeća priča, je ono zaveštanje mi je bilo datle, sa krenut da je glavni junak, u stvari je bio Miroslavo Evanđelje. Ovaj, ta knjiga fantastična koju su poklonili navodno Aleksandru Obrenoviću, a jedan ruski je vladika izrezao taj list koji se nalazi ovaj u Petrogradu, Petrogradski list, a tamo postoji kletva ko otuđi Miroslavo Evanđelje, dogodit će mu se nešto strašno. Evo što se dogodilo. Aleksandar Obrenović je ubijen, znaš, je tako. Jedna dinastija se ugasila. Karađorđević je uzeo, držalo je kod njega, mu je bilo lično u njegovoj sobi, znači nije bilo kao lično svojeno ubijene 34. A ovaj Petrovski list je predat Romanovima.
tri su se, to je predivno za pisca. Ja formiram u Beogradu društvo za kralje i otadžbinu koje se zalaže da se vrati na Hilandar, ne bi li se vratila dinastija u Srbiju. A ovi se vamo zalažu za cara i otadžbinu da vrate ovu stranu u Jevanđelje, a Jevanđelje tamo da bi se vratila. Ali, bato moj, imaš ove oligarhije ruske koji znaju da je u isto vreme kad su zamenjene stare korice Miroslavog Jevanđelja, da su tada pobijeni templari svi i da je tada nestala karta blaga templara. Da li se ona nalazi na koricama koje nikad nisu nađene? Negde na Hilandar. E, sad imaš mafijaše koji jure to, ovo jure ovo i napriviš priču i ono za šta. Da, sa velikim iskustvom. Da, da, ali meni su te knjige prodate, bilo u februaru, bilo 170.000 tiraž mojih posljednjih 8 knjiga sa glavnim junakom, ovo Novan Kmivač. Da ne pomisliš da se ja sad pravim važno, pošto tri puta više ima i Jelena Bačić. Da. Jelena Bačić. Jel ima? Ima, Bogom, više od tri puta. Vanja, još jedno pitanje, za kraj, također od meni jedne drage osobe, šta bi pitala Vanju Bulića, kaže, pitaj ga u ovoj, jedna je od onih koji ne može da se navikne na ovu takozvanu novu realnost, koliko mu nedostaje Sajam knjiga, koliko mu nedostaju... Znaš šta, više mi od Sajma knjiga koji jednom godišnje nedostaju knjižne večeri. Da. Meni uvijek kad izađe knjiga, otprilike između 20 i 30 knjižnih večeri ja uradim između dve knjige. To su vjerojatno najlepši susreti koji postoje sa ljudima koji čitaju knjigu. To je drugi svet. Kad si u malim mestima, ljudi se... Bili smo na jednoj zajedni u opovu. Pa ti znaš u malim mestima kako se ljudi srede. Oni dođu, to njima došao pisac koga oni čitaju. Da. Ja ne dajem sa sebi nekih značaja, ali znači neko sa koga čitaju. I vole da čuju novosti, a obično se ja vodite pa me pitaju neke ove druge stvari. A inače kada reč o Sajmu knjiga, to je ne samo kulturni događaj u Beogradu, jedan od najvećih, evo zbog čega. Pa sve ti možda kupiš, prodaje se, kupuje se, ali radost na licu ne možeš da kupiš, niti možda odglumiš. Evo gledaj, u najgore vreme, ono, 90. godina, kad uđeš u Sajamske hale, vidiš ljude, oni su došli tamo zbog knjige i da vide pisce koje vole. Niko ko je tužan, nadrndan, nadrkan, što bi rekli u današnjoj klinici, neće otići tamo, jer takav sklop ne odgovara onome što se tamo događa. I svi su nastavljeni, čitaju, kupio jednu knjigu ili dve, nema veze. Ali, pazi, to isto i za one, kako se zove, ona noć knjige koju radi Laguna dva put godišnje. Zašto je to drugi svet? Ljudi koji čitaju. Ti imaš redove, ljudi imaju spiskove po 10-12 knjiga koje će kupiti. Znači, ako pročita 10 knjiga za godinu dana, ti si stvarno... To je uspjeh. Ajde... Trebalo bi više pročitati, naravno, ali zaposleni ljudi ti pomalo pa nastaviš tako. Znam, ali ne bude 12. Oni su spremni da po čitav sat čekaju red da bi kupili te knjige, ili imaš ovaj popust, 10 je na prvu, zadnja te knjige dođe, malo te ne za 20%. I kad vidiš ti, onda shvatiš da je vredi ono što radiš, jer radiš zbog nekoga ko to voli i kome to mnogo znači. Inače, na tim književnim večerima ništa mi nije lepše... Ja kad potpišem knjigu, uvijek napišem broj telefona. Nikad ga nije neko zloupotrebio da je dao nekome drugom. Što će reći da zaista ljudi koje čitaju su poseban svet. Ja im ostavim da mi je zvao da kaže, ili kaže, dajte SMS-om mi pošaljite, valja knjiga, i ono što ne valja napišite ili pozovite. I uvijek imam tu komunikaciju sa ljudima i to je vjerojatno najlepšu komunikaciju, jer si svestan da te niko neće zloupotrebiti. A to ti... garantuju knjiga, tako? Da, tako. Dobro, nadamo se da ćemo se vidjeti bar na Sajmu knjiga sljedeće, pa nadamo se. Hoćemo sigurno, a dao Bog da se vidimo zajedno opet na nekoj tvojoj knjizi. Da. Ajde te pitan, kako ti je prošla knjiga o ovim... Novinarima. Ne, o ovim političkim vicevima. Politički vicevi su fino prošli i dan danas se solidno prodaju. Znaš zašto, ovo te pita, ja sam se ja kao voditelj. Jel ti iko prebacio prepoznao sebe, u stvari ono su vicevi koji važu za sve vlasti. Da, to je antologija, da kažemo. Antologija. 700 viceva od starog Rima do danas. Vezano za ljude u vlasti. I to je stvarno, kad pročitaš, shvatiš šta je vlast, a šta je narod koji često može biti stoka i dopušta da mu... Od antike do danas. Da. Jeste. Da. Hvala ti za tu knjigu. Ništa. Hvala i tebi, Vanja. Ovo je bio Vanja Bulić. Ostanite na kanalu Glasa javnosti. Hvala.